Demo. Mi smo napravili rezervaciju sad preko te neke stranice i sad piše ono kao rezervisano, ali nama nije stigla potvrda. Mi nismo znali da treba da dođe potvrda jer je to sad nešto najnovije što je napravljeno. I mi ti uđemo tamo, sad ovaj što je radio na vratima, ono ima veliki red ovako, ljudi čekaju da se uđe i mi dođemo tu do vrata, imamo kao rezervaciju, kaže on, jel imate rezervaciju za restoran? Mi kao imamo jer smo stvarno rezervisali. I on kao, jel mogu da pogledam, ja njemu na telefon, ono piše za dvoje, ali ne piše da je potvrđeno, mi to nismo ni znali. I on kaže, aha, može, aj uđite. I mi uđemo sad ono na druga vrata, ne ovamo gdje ovi čekaju red, nego ovamo na druga vrata. I ništa, ja sam tu malo šetala, obilazla da im šta ima. Ovaj, mislim, ništa sad novo nema od garderobe što nemaju drugim Louis Vuitton radnjama, ali eto, ljepše je uređeno, sređeno, složeno i tako. I ajde da mi idemo gore na četvrti sprat gdje se prodaju te čokolade, gdje je i restoran. Mi gore ljudi, isto red stoji ljudi, čekaju da kupuju čokolade. I mi ovamo na recepciju, dođemo, kao kaže ona nama, jel imate rezervaciju? Mi kao imamo. I ona kao, jel mogu da pogledam? Ja nju onu rezervaciju na telefonu, kaže nam, jao, ali nije vam stigla potvrda. Ja sad gledam kako nije stigla potvrda. Kaže vam, vidite kao ovo što vam sad piše ovdje, treba tu da dođe potvrda vama kao SMS da je rezervacija kao odobrena. Pa mi to nismo znali, kako mi to da znamo. Prvi put rezervišemo preko te stranice. Kaže ona, ništa, kao nažalost ne možete ući, mi smo prebukirani sve do 14. decembra. A mi smorili se, znači haos. Ja rekao, šta ćemo sad? Kaže ona, pozdrav Jelena. Hoćete, možete, moram na subscribere da stavim. I šta sam sad, dok sam došla uopšte? Da, možete kao da uđete, da popijete piće, ali za barskim onim, mislim na barskim stolicama za šankom. Prvo, koji bar da popijemo piće kad smo već došli tu, šta ima veze? I ništa, pusti ona nas tamo, mi ušli tamo, ja poručim onu kafu. Kafa je ljudi $7, znači bukvalno kao u Starbucksu da kupujete, ništa skuplje, ništa sad pretjerano, da su neke cijene, $7 kafa. Najnormalnija cijena za takvu lokaciju, za sve, najnormalnija cijena, $7. Ja kažem joj, da mi je rekao taj kolač da probam, samo da probam, da im kakav je. Ništa, pitamo mi ovu što radi u šanku, jel možemo uzeti kolač? Kaže ona, ne mogu kolači, ma nije, $7 košta. Kaže ona, kolači mogu samo u restoranu, ne mogu ovdje kao za šankom. I kaže Marko, možeš da pozoveš menadžera? I ona kao, naravno mogu. I ona pozove menadžera i dođe menadžer i njemu Marko kaže, kao mi smo napravili rezervaciju, nismo znali da treba da dođe ta potvrda jer je to neka nova stranica koja je samo povezana sa tim kafićem Louis Vuitton, znači nema veze sa ovim ostalim rezervacijama i to. I on kaže, ali možete da pokažete? Mi kao možemo, ja mu pokažem, evo, nije nam tu stigla potvrda. Kaže on, jel vi vjerujete da smo mi rezervisani do 14. decembra? Dobro, ali možemo mi da napravimo posle 14. decembra rezervaciju, na koji način, jel ima negdje drugo da se rezerviše, ne preko ove stranice? Kaže on, samo preko te stranice, ja ću vam sad pokazati, on uđe tamo negdje, ne znam, i napravimo mi rezervaciju za restoran tamo nekad 15. 16. ne znam, kad smo rezervisali. Pa kao, šta ste htjeli? Kaže, moja djevojka je htjela samo kolače te da proba. Kaže on, ajde kao, izaći ću vam u susret, donijeću kolače. I on nam donese kolače. Kolač je $22. Ni to nije skupo. Kako je ukusan? Opet kažem vam, gdje sjedite? To je lijepo za sliku. Lijepa je lokacija. Znači, bukvalno ste ono u centru. Prelijepo, ljudi. $22. Meni su sinoć na Instagram, kad sam stavila, ljudi slali poruke, misli da je $250 kolač. Ne, $22. Najnormalnija cijena kafa, $7. Eto. Znači, ništa nije. A kolač je tako ukusan. Onaj moj čokoladni je bio bolji nego onaj Markov od vanile. Ovaj čokoladni je savršen, savršen, eto. Tako da cijene uopšte nisu, ja sam isto mislila da je skuplja, ja sam mislila isto da će koštati negdje oko $100 sigurno, ali nije, eto.
To je to, ljudi. I tako smo mi tu pojeli, popili i otišli. Nezavidna situacija. Ta djevojka je ovdje napravila velik uspjeh. Zato što je žena, zato što je namazana, prišljiva, zanimljiva, zabavna i zato što se desilo šta se desilo u realitiju. Razumiješ? I znaš kakve je imala odnose s gifterima, šta je neke stvari radila i ovo i ono i vamo i tamo. Ona je namazana u pičku materinu. I sad je došao taj, razumiješ, ona otišla s njim, tamo se zabunarila, tamo je, da li je dobro, nije joj dobro, to je njena stvar i sad, znaš, opet kad ti imaš nekoga i živiš nekim, znaš kako je njemu. I njega pritiska javnost, misliš da njemu ne smeta s kim je sve ona bila, šta je ona radila. Misliš da njemu ne smeta da ona igra s muškarcima, misliš da njemu ne smetaju mnoge stvari. Ali šta će? Muškarce, ja mislim da je on njoj zabranio da igra s muškarcima. Boga mi. Blokira mene, blokira onog. Hamzu bez razloga, brate. Igra samo Caletom, Pederikosom i s kim još igra? Ne igra još niskih muškaraca. Igra s onom Lelom. To što igra. Igra s onim isto onim. Pliješ, ti ima gustu, justne, lijepi Luka, ja. I to je to, nema više da igra s nama. Ne nabrajam, ljubite, brato. Znači, od do. Znači, guzim ti od prababe, stare, staro, koga god imaš, sestre, braća, sve ti guzim. Guzim ti komšije, guzim ti poslodavce, guzim ti ono sve komplet što imaš, to je za to što si mi prijetio. Za ovo što si mi spomenuo, dijete, ću ti sad reći nešto drugo, ovako, prijatelju. Pošto ti misliš da si mangup, pošto si ti istetovirao ovdje sebi ovako na prsa veliko, ono Pablo Escobar, da ti kaže tvoj brat Fičko, nisi ti Pablo Escobar, ti si Pablo Utovar. Jel ti voziš kamion i utovaraš kamione, tako da ne brkaj se. Ti si Pablo Utovar i možeš i Dakicu, pošto vidim da se udebljala opet ko krava, kad je bila sa mnom, imala je dobru liniju, vidim da mi se opet ugojila, ljubio Fičko. Stvari, naočala, parfema, garderobe, ko zna o čemu pričam. Ja sam prije toga zatvorio kafić u centru grada koji sam bio otvorio, jer je zatvorio ga, došla korona, imao sam problema sa zakonom, završio tamo. Ja sam u tom momentu dolaska u reality bio u 10 različitih poslova i bio uspješan u svemu. Došao u reality i u realityu napravio najbolji igrač svih vremena realitya. Možete reći, Filip je samo ovo ili samo ono. Jebi ga, Filip vas je i nanervirao i nasmio i Filip je i jebo i tuko se i ovo i ono. Filip je sve. Kad pomisli, sinonim za reality je Filip Car. E vidiš, onda dođe mi na taj TikTok. Onda dođe mi na taj TikTok i na tom TikToku napravim veliki uspjeh. E onda sad dođe neki sportski, boksački projekat, ja se prihvatim i toga. Dignem, ustanem, guzicu, skauča i kajem, neš ga više. Ni lokat, ni žderat, ni sprdat se, ni zajebat, sad ćeš trenirat, otići tamo i to poderat ko stare novine. I tu sam uspješan. I tu će se tek će izrodit moj uspjeh. I tu, razumiješ? Tako da, njima kad se zatvore vrata ovog TikToka i kad im narod zavrne sve slavine i špine, oni neće moći ništa. Dragi moji, i svaki moj dolazak u Sarajevo bukvalno se posjećuje ovo prekrasno sveto mjesto. Sedam braće, ubacuje se novčić, čita se molitva kako ko zna i zamisli želju. A ja ću sada zamisliti svoju. Ljubi vas i voli vaš jedan jedini, Dalib Donjan Hadži Duško Đurđević. Ćao! Da, sezni mi što ja tek u 2, 3, 4 funkcionišem i tad kačim snimke. A, evo nas da vas pozdravimo ovdje iz Srpske kuće. Evo Kasa, Natašica, Uroš, Marko. Tu je, bre, Orke. Tu sam, tu sam, da, dobro, ja da proverim se. Da proverim, tu nam je dali, pa kako, pa nema. Ne, samo produžujemo vam dan duže da ostane u Beogradu. I još ovo. Tako da čekajte ga, on će sigurno doći, samo ga čekajte dugo. Vi u Beču. Thank you.
Kojica mi šalje krofnice. Kojica mi simptomi, druže. Jarac, jarac. Treba da uđeš u zadrugu, da zareš na krovu, na brzinu. Ma. Odem u aut. Da li ćeš Terzu pisati kao NN? Da. Da li ćeš Sofiju lepa? Da. Mislim da je sve super s bebom. Hvala Bogu, brate, ako ništa drugo, bar nešto. I to ne znam kako. Jel voliš Uroša i Miljanu? Uroša da, Miljanu ne. Dobro sam ja normalna. Fakat, nešto sam se zajebavala i ostalo mi. Ujebote, ovde stvarno ne moraš da se šminkaš. Si bilo moj starovnik? Ne. Kada popišeš kao NN, to će biti najbolnije. Ma nije mi bitno da li njemu nešto bolno ili ne, ono. Svakako, sve se u životu vrati i plati. Tako da, evi će hvala ti. Tako da... Treba da se odi malo baš čaš, ja se obliču. Do njega je. Lepo. Sam popakala cijel dan danas pa sutra zvuka dok sam drka tamo i ne razmišlja o detetu, brate, ja majko sve. U Trazaru sam bila samo jedno. Šta uradi, ja se više životom, brate, kako može, kako čovjek, brate, može da pomoći? Da, nisam, ja sam baš ono nesućica. Ma baš da mi pićem alimentaciju, da mi daje 20.000 dinara. Ja nisam spavala, nego sam sve i tako za robu. Da razgovaramo prave topacijeri garnitur. Brate, šta mi je? Ne, ja bi sam krenula da pričam i onda su mene sad pukle hormoni. Čekam Nemanju, brate, zato sam se upalila. Ovako kad krenem da pričam samo sa sobom i pa kao. Ma kakvo dete da vidi ovdje, da li ste normalni? Ni dete, ni para deteta. Vidjet će ga na slici, samo i to je to. Bože, što se meni dešava u životu? E, zato se, ako se sećate, kad sam htjela da imam dečaka, to je zbog ovakvih stvari, da dete mučeno ne mora da preživljava žensko, to je ove stvari. Pa kao, ovo što sam htjela da vam kažem, htjela sam da vam kažem još da će se moja ćerka zvati Barbara. Naravno, neće se zvati onako kako smo se nazvali dogovorili, jer to nije više naša beba, to je moja beba. I ja sam od uvek i kao klinka pričala, ako budem imala devojčicu, da bi volila se zove Barbara, ne znam zbog čega. Tako da
Janja mi se isto svidjela ima i baš mi bilo lepo i to sve, ali me podsjeća na cijel taj moment svega toga i tako dalje, nečega što mi se ne sviđa i ne dopada. Tako da moja beba će se zvati Barbara. Tako da to čisto da znate zvanično kao. Tako da... Moje dete, moja stvar, brati, moja posla, tako da ne znam da dečko stvarno ono očekuje nešto, ali dete neće videti ni na mapi, što se mene tiče. Pa nek me tuži, pa kad me bude tužio može da možemo da se tužimo, pa se vidimo. Moje prezime, naravno. Da, donator sperme. Ma ne zanima me ljudi da li mi je dobro ili nije dobro, ja sam stvarno želela ovaj da vam bude otac deteta što god da se desi i što god da bude, ali ovo ovako nepoštovanje i ovo sve, ma, druže, pa nisam obolela, brate, u glavu, jebote. Stvarno nisam obolela u glavu, baš se liku.